danas igramo Buckshot Ruleting! To vam je nešto slično kao ruski rulet, ali neka nisu htjeli nazvati ruski rulet zato što već i postoji taka igrica. Mora je neko svoje ime smisliti. Vidio sam puno youtubera da ovo snima pa sam mislio hajde i ja ću. Nisam gledao šta se radi, sam znam da je ruski rulet. Šta sad trebam klikne na vrata, ili ima neđe drugo da se klikne, a? Ili ima neki nešto, afraj... Ide ovo neka animacija, ništa ne radi, evo ruke, ave, kakav je patio. Ima opet, ima još nešto spred ne, ne. Evo opet animacija, ide kroz vrata, naravno, nogom se otvara ako čovjek, tika čovjek. Please say nešto, ne znam. Aha, treba sad svoje ime upisat, naravno. Ima š, s, i, m, s, a, šta su ne mora više slova. Šemsa i da dodam možda zmajok, šemsa, evo ga. E sad neka prva runda, imam dva energy i on ima dva energy, ovo neki dealer i šemsa. Uzeo pušku, aha sad je onako random postavljao te smeća, inače ovo je plus 10 igra, znači ne smije, svi koji su manje od 10 godina izlaz, vrš iz igre. Znači sad ja trebam uzeti u pušku i trebam pucati ili u sebe ili u dealera. Sad ako pucam u sebe ja ću moći još jednom da izaberem, ako pucam u njega mogu samo ništa. Dakle ću ja pucat u dealera za prvu da ne bude šta ja znam, nije metka. Sad će on možda mene pokušat, to je sad će on moći mene, evo puca u sebi. To! Sad ja treći metak bi trebao biti, ne! Ja zaboravim da on ima svoje to. Okej, znači sada su veće šanse, znači ovo je sada kao 3 ova metka i 2 prazna. I sada su veće šanse da ja pogodim njega, već da on pogodi mene. Kontaš. Gdje ću pucat? Pucat ću ovaj puta u njega opet, zato što su veće šanse da ga pogodim, to. Znači veće šanse da ga pogodim, evo sada ovo imamo jedan šans. Kaki je ružan, fuj! Dobro je, nije me pogodio, što znači kada ja, znači imam veće šanse da bude pravi metak. Evo ga, ja šemsa, Vince, to je to bilo za ovog videa, mi se vidimo u sljedeću i ja i broto, čak ima je druga runda. Let's make it more interesting je rekao, to jest da bude malo zanimljivije. Moraš uzeti 2 itema. Mora item će doći u više ti rundi, znači više itema. Šta je ovo? Ovo je neki nož i ovo je povećalo valjda, lupa ili ti ga. Aha, sad su 50-50 šanse da bude nešto. Molim te. Joj. Šta ovo radi? Checked. Znači ovo je da vidimo šta je to metak i ovo je da mu radimo duplo damage-a. I mogu sada provjerit, da sad provjerim, da napravim kombo, napravit ću kombo. Znači da provjerim koji je i sad ću, pošto nema metka, pucat ću u sebe. Sad, pošto ima metka, napravit ću da radi duplo. Ja, odrezao je to, znači sada radi duplo i sada pucam u njega i on će imat 2 života, to jest to smeća. Hehe, koji sam ja, big brain. Da vidimo šta je ovo, listce i dobio sam, dobro to ništa, dobio sam lupu i listce. Šta listce radi? I šta ovaj tam sok radi, da popiješ, a? Opet su 50-50 šanse, ovaj puta ima 4 stvari. Da vidimo, znači dealer skips aha, znači ovo tu je da ja 2 put pucam. Hajde da vidim koje su, ili? Ajde ovo, liste, stavljajmo liste. Okej, i sada pucaj 2 put u njega i šta bude. Dobro, prvo je ništa, dobro, imam još jednom, mogu još jednom. Da vidim sa ovim. Okej, metak, sad pucaj u njega. Dealer. On se zove dealer, ja se zovem šemsa, ne znam da li sam to rekao, ali ja mislim da ste vi to su već skontali.
E sad on ima jednu manje. I listce, pada još listce. Jel mogu ja još jednu? Mene mogu. Joj, ovaj sad ima neka komba. Joj, ovaj će mene sada. Very interesting. Jako zanimljivo. Otak ja sam engleski. Palio je cigaru, evo. Ja nemam cigare. Aha, vratio se život sa tom cigarom. Ode mi jedan život još. Cigare mu vratite život. Hoću ja da život jedan. Više nemamo tih, ali znam. Ili ne znam. Ili znam. Ili ne znam. Ja u sebe pucam. O, dobro je. Ja mislio, ja ne znam, ali ne znam. Sad ćemo vidjeti kakve su stvari. Znači, dobio sam ovo, to što ne znam šta je, i cigare da mogu zapalit ko čovjek. Zapravo u život nisam pušio. On puca. A ne, ja pucam, dobro je. You rank the shooting. Aha, valjda kao preskačem ovaj puta. Da popijem cigare. Da ovo tu ili da pucam. Ajde ovo ću. Znači ovo tu je jako glupo kad nemaš povećalo. Ajde prvi put pucam u sebe, do sad nisam ni pucao, molim te. Jebi ga. Kakva je godina dobra. Hoću opet ja sad. Vidi ovaj pije bez da pogledam. Ajde. Very interesting. Mrš! Što meni ne kažeš, aha? Joj, oboje imamo jednako života. Joj, nemoj pucat! Magic. Pa ja sam mrtav. Valja ponovo igrat. Imao sam cigaru, mogao sam se vratiti život, hajde idem ponovo. Hoće se nastavljati po druge runde, ja nastavljam sad druge runde, dobro je. Znači, sačuva se. Da vidim šta sam dobio, dobio sam listce i dobio sam povećalo, to mi je omiljena stvar. A zašto oni to polome na kraju, zašto oni to ne vrate u kutiju bez uze troše pare na povećala? Jesam i ja glupa, lupe služe da se lupaju. Pa logično. Ok, da vidimo šta ću. Znači, bila je 50-50 šanse, znači listce su dobre stvari. To ću prvo i onda ću ga 2 put pogoditi, eto. Ja sam genije. Eto ga, gotovo je. I u sebe ću sad pucat, pošto više nema metka, nadam se da nije. Dobro je. Ok. I sad bi trebao opet ja da pucam sljedeću rundu kada dobijemo iteme. Nadam se. Znači imamo ovo, imam cigare, ovo to je dobro. To je dobro. Jako dobro, imam 2 to što sam napravio combo 1. Vjerujem da su svi mogući koji su igrali ovu igricu skontali za to, ali pusti to, ja sam najveći big fan. Idem ja vidjeti ovako lijepo, polumim ovaj, pogledam u tu i ima metak, dobro. Onda ovo tu odreži i sada mogu ko čovjek da ga ubije. I evo, on ima već jedan, a ja imam i 4 i još jedan cigarete od te. I on meni stavio ove listce, joj. I on će sad mene jedan uzeti, jel da? Jedan oduzeti najvjerojatnije. Ako ima sreće. A ja se nadam da neće imati... Dobro, nema veze, imam cigare, vraćeni su mi healthy, mada... Ovaj će opet biti, ali ja mislim da više nema metaka, very interesting, ja mislim da nema više metaka. Dobro. Još jednom pucao sebi, dobro nije bilo metaka. Dajem cigare, aha trebam i ovo. Cigare i listce. Iskoristit ću odmah cigare na početku, ako mognem. Znači 2 metka, 2 ova prazna, znači... I ovo opet on ide. A ne ide. Ja ću ovako... Ako si vratim, dajem mu listce. Tako sad je on u lisičićicama. I sad ću ja 2 put ili 3 put, 2 put ja pucat u njega. I ja ću pobijedit.
Čovječe, ko igra sa mnom ima sreće da je živ još uvijek. Ne zovem se ja džaba Strongy Bone. Kaka je ovo sada lubanja ova smrt neka? Long last we now me and you we... Zuber! Šta je ovo? Šta je ovo? 1, 7, 2, neki brojevi van. Okej, ovaj će mi sad prerezat žice, možda da kada to uradi da ću umrijet ili nešto. Forta, aha, sada ima 4 itema. Da vidimo, prvi, ovaj, auto i cigare. Šta su ove dvije na kraju polovljene neke? You kill, deal, nešto. Okej. Da vidimo šta ću dobro pitanje. Evo, listice ću mu staviti. Sad mogu da trošim to koliko hoću, pošto sada dobijam 4 itema, imam 1000 itema, koliko, mislim neće mi moći ni stato, ima samo 8 ovi, a runde su velike. Mislim ima više rundi već što možeš itema dobiti pa za to. Mislim nije baš itema dobiti, ali kontate me šta pričam, imat ću previše itema. Neće mi moći stati, ko zna šta ću radit, možda ću morat jedan ukloniti ili nešto tako. Znate šta je problem? Sad ću morat da bude, kako se zove, sad će ovo trajati puno duže zato što i on sada ima taj puno itema. Juj, šta je ovo? Ajde da vidimo. Metak. Daj mu listice. Sad ćete vidjeti šta ću napraviti. Znači dat ću mu liste pa ću skipat jedan od taj metak, sljedeći, ako bude, ne znam. Znači pucam jednom. Ok, sad ću skipat, mada ne znam da li koji je, ali ako imam sreće, moće. Prazan, dobar. I sada pucaj. Molim te, budi metak, Sad će on skinut liste pa će me pucat. Joj, vraća si on odmah, Maja. Sad odaše 2. More me još jednom pogodit čovjek. Ako more. Mislim dao mi je listice, pa... nemam pojma. Sad ima još jednom da gađa. U sebe gađa. To, konja glupog, hehehe. Da vidimo, znači vraću si prvo ovo. Pa ću pogledat sa ovim ili... Zapravo nema više metaka, ja mislim, ja se nadam. Evo ih! Evo biće da je koji. Vraća sebi on health, logično. Šta će drugo radit, već si vraćat health, kukavica. Logično da će pucat od sebe, zato što nema više metaka. Evo šta će dobiti smeće. Okej. Dobro sam dobio stvari, dobre, super su stvari, dobre. Da imamo. Šta će on uraditi? A ne, ja sam odredio. Ajde da vidimo odmah stvari. Znači, povećalo mi je omiljena stvar, dobro. Dobar. Pucat ću, znači, u njega, ali kad pukne onda mu odu listice, ja mislim. Znači, pucam u njega i onda će on... Joj, sad je vidio šta je, joj, sad će me roknut. Joj, on mora još jednom. Very interesting. Joj, sad će mi staviti još jednom liste najvjerojatnije. Joj, logično da nije kad je pogledao pa pucao pa ja. Joj! Are you ready? Nisam! Što pitaš? Da će Aha! Sad više ne mogu biti svoj stran. Joj, ajde imam 4 života, tako ću reći. Pošto imam sada ova kao... ovo... Znači imam 4 života, dobro. Nekako čudna muzika ova, nije mi dobro, ne osjećam dobro za muziku ovu, ne izgleda mi dobro, ne zvuči dobro. Naravno da neće biti, neće ni sljedeći najvjerojatnije. Skinuo liste, joj, kud sam stavio liste, daj mi ovaj povećalo, to. Dobro.
Dobar. Joj, sad on puca. A ne puca, ja. Ej, joj, vi šta je on ima, ljebac. Ej, listce mi stavlja, sad će popit ova. Tri put će prerezat gun da bi da 15.000 damage-a. Gdje sam sad? Nisam umro. Šta je ovo? Raj. Pakao. Prije bi rekao da je pakao, pošto sa dealerom sam se dealovu. Šta bi sad ovo trebalo? Bodlje neke bodlje. Neke. You are dead, al nisam umro. I šta ja to, ne mogu ja više igrat u život. Hajde probam još jednom pa šta bude. Ok, nastavljam tamo gdje sam stao bio. Sada ponovo igram. Ok, 2 cigare da se mogu vraćati odmah život. Znači nikad ne idi ispod ovog dvoje zato što je to smeće. Ok, znači imam to, jedan, znači veće šanse da ako pucam u sebe da će biti bolji. Molim te. Naravno, jedan jedini metak koji je bio, išao je u meni. Šta gledaš? Pa znaš da je jedan jedini metak bio tu unutra. Znači, stavio mi liste i puca u sebe. Imam listce, imam povećalo, imam 50-50 šanse su, dobro, to je dobro za znat. Idem gledat šta ima tu. Trebam sada puno to potrošiti smijeća, dobro. Idem si vratiti jedan ovaj. Idem izrezat ovo da mogu da ga opalim, idem mu staviti lisice, lijepo, ovako. Idem odrezat ovo, idem. I sada idem pucat, znači dealer. Odajemo njemu health. Ovaj puta ima da pobjedi. Dobro, nisu mu se skinule liste, to je dobro znat. Sada ću ponovo da pogledam. I onda ako nije imam onaj sok da popijem. Dobar. Pucaj u njega, lijepo, ovako, bum. I on već ima još jednom, skinem i gotov je. Još, ja mislim, ima jedan metak, ja mislim. Ima 2 metka, još uvijek su 50-50, znači 2 jesu, 2 nisu. Gotov nije, dobro. Bavio liste, dobro, ja imam barem jednu cigaru, jednu da mi se vrati život, ja se nadam. Dobro, hajde, rećemo da je okej. Ok, vratilo se ovo i sad će on opet vjerovatno vidjeti ili on opet će vidjeti. I nemoj reći da će opet. Mašala! A šta je ovaj lik radi, speedrunuje više od mene? Ili su napravili oni namjerno da mene zezaju? Ok, idem vidjeti šta ima. Nema metak, dobro. Idemo lijepo ovako, ali ja mislim bila su ona 2 metka, znači... Nema metak nikako, jel da? Da sam džabe iskoristio iteme. Nema se, pucat ću od njega pa šta bude. Sada iteme, molim te, budi nešto dobro. Mi reci, kombo sam napravio. Sada ima da ga pobjedi, ne zvu se ja onako kak se ne zove. Logično. Dobro. Pucat ću u sebe. Sada ću odrezati i pucati u njega. A few moments later. 2 hours later.
3 hours later. 24 hours later. Pogledat ću ipak ću ići na sigurniji način. Dobro je, dobro. Okej, idemo odrezat. I pucaj! Znači on ima 3 života i ja sam zaboravio koliko ima, 3 ja mislim. Dobro. Sad ćemo se i njemu se odrezat pa on neće isto biti. Ja odrezavam se, sad niko ne vidi. Znači on ima 1, ja imam 3, dobro je. Znači ne moramo iz prve ubiti. Znači moram i samo 1 take damage, mogu samo 1 damage to. Aha, ima sada 2 ota. Joj, on ima cigara. Joj, ima isto 3 koji ja. Nadam se da ja imam 3, nemam pojma. Nego ću vraćati video, hoću da igram po pravilima. Joj. Molim te, budi me. To mi reci. Jel to on presjekao pa pukao? Nadam se. Jesam pobjedio? Jesam! Da vidim, šta je ovo? Aha, otvaramo, moram otvoriti. Pahre! Idem dodat neku muziku da mogu plesat ko čovjek. Šta je ovo, vi koliko para ima? Ništa, to je to bilo za ovu epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Jaj bruto, čao!